Zarada je svakako ono što najviše motiviše sve zaposlene, bez obzira na godište, znanje ili poziciju u preduzeću. Ali čak i ako ona nije adekvatna, to ne mora biti glavni razlog nezadovoljstva u timu. Ljudski faktor je najčešće mnogo ozbiljniji uzrok loših odnosa među radnicima. Zašto bih ja sarađivao sa kolegom ako mi je lakše da ga optužim da je nešto loše uradio, a ja zavisim od njega? Zašto bih uopšte razmišljao o svojoj odgovornosti? Upravo takvi zaposleni su oni koji stvaraju konflikte i zbog kojih radna zajednica trpi. I dobro je da ih prepoznamo već kod prvog intervjua za posao i tako sprečimo problem na samom početku. Velika lekcija jeste bila da je mnogo, mnogo, mnogo važnije naći nekog ko se uklapa u sistem vrednosti i kulturu neke firme, daleko važnije od toga šta on nosi sa sobom, sa znanjem i mogućnostima koje ta firma možda može da uključa. Pravilo nam je bilo da nikada nećemo zaposliti nekog koji je loša osoba, bez obzira koliko je dobra. Znači, nije bilo mesta za genijalce koji će da maltretiraju ljude. Loša energija je vrlo zarazna. Vrlo zarazna i lako se multiplicira. A ako neka nema soft skills, ako neko nešto ne poznaje ili nema duboko domensko znanje ili nešto drugo, to se sve nadogradi. A loš čovjek, mislim da ne može se nadograditi. Nažalost, postoji brojne takozvane gazde koje stalno stvaraju stres i konflikte jer je to jedina sredina u kojoj se oni snalazi. Taj haos njima lično stvara osjećaj vrednosti, iako kompanija time gubi. Komunikacija se zasniva pre svega na poverenju. Poverenje gradi dobru komunikaciju, dobra komunikacija stvara posvećenost u poslu, a posvećenost rađa odgovornost. Odgovornost je preduslov rezultata. Ne možemo imati rezultate ukoliko ne sarađujemo. Traženje negativnog u drugim ljudima nam služi da popravimo sopstvenu sliku o sebi i da podignemo samopouzdanje. Takav stav, bilo da se radi o radniku ili šefu, važan je tom pojedincu, ali je poguban za tim. Svako ko je uvideo taj problem na početku, kasnije u poslovanju nije imao problema.